kao ja da žive, ali ne mogu, zato mi se dive, pa za ljubci klovi moj rađa. Hoću da uzme od života svoga, da je u života.
nek se krevet grije, doma nikad zakasnio nije. Veče pada, malo mori tuga, malo mori tuga, na meni je zadržala druga, zadržala druga. Spavaj, mala, spavaj, nek se krevet grije, zakasnio nije. Spavaj, mala, spavaj, nek se krevet grije, dobar nikad zakasnio nije. Ide, mile, drom se, Srbijo, uvek si pevala. I onda kad bi kukala, i onda kad bi plakala, tvoje je krike uvek pesma nadjačavala. Uz pesmu Srbi su se rađali, uz pesmu krštavali i venčavali, uz pesmu slavu slavili, uz pesmu su umirali. Ali nikada dušmaninu nisu dali da njihovu pesmu pročitaju, da prodru njihovu dušu, da slome njihovu snagu. Da im oduzmu juče i zabrane sutra. Jer Srbi će uvek Srbin ostati, uvek će snage imati da sačuvaju svoju veru, svoju slavu i svoju pesmu. Pevaj Srbijo, uvek si pevala jer si bila i Srbija si ostala. Dragi prijatelji, dragi gosti, poštovana publiko, dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste se odazvali u ovako finom broju. Evo nas ovde po treći put kod Starog Hrasta u Nikojevićima da kroz druženje izvornih grupa potvrdimo da Srbi žive sa pesmom i da im je pesma zvezda vodilja kroz vekove. Da samo prave vrednosti opstaju, potvrđuje činjenica za veliko interesovanje ovakve manifestacije i po treći put zaoriće se glas narodnih izvođača i vinuti se nadaleko. Čast mi je da u ime organizatora otvorim ovaj veliki kulturni događaj u ovom kraju i da kažem da smo zaista srećni što smo uprkos raznim događajima uspeli da održimo ovu našu tradiciju i nadam se da ćemo se iduće godine, ako Bog da, okupiti na ovom istom mestu. Na prvom saboru izvornih pevačkih grupa u Nikojevićima 2004. godine podluci predstavnika svih grupa učesnika, pobednici su bile i Ljubičanke i Tučalovci. Počnimo ovaj sabor sa njima. Kud Ljubičanke postoje od 1995. godine, osnivač kuda je pokojna gospođa Gorgina Bradonjić, koja je bila i ostala legenda izvornog pevanja. To potvrđuje i zlatna značka Saveza amatera Srbije, koju je dobila 2001. godine.
Ljubičanke iza sebe imaju mnogo pobeda, ali skromne su pa se ne hvale. Nedavno su osnovali i mušku izvornu grupu, pa da ih čujemo. Muška izvorna grupa sa pesmom Žetelačka pesma. Izvolite li. Sunce obasjalo moje rodno selo. Moje,